ljudi! Evo nas ponovo u Bosni na video si sad. Danas ćemo da igramo Subsurface. Malo lako, nije, imam malo morije. Da instala igrica, mislim oni programa i tako da imam dvije igrice. Tako budem gutkao, evo. To će da se napravi, vidit ću se ako bude drugi epizod. Prvo ću to da napravim. Kako da nisam, kako ekran telefona te što laguje. Ako bude ovako, ja ću da kupim novu karticu. Može da skoro isto uzela, ali dobro, nema se. Trenutno skoro 83.000 i nešto. Znači jako puno. Znači jako puno. Evo to možete da vidite. Ovo skor na vozu. Skor 80.760. Samo da i trenutno snimam. Inače snimam sa najboljim za snimanje ovdje na telefonu. Snimat ćemo, nećemo baš puno da snimamo jer ko zna, možda ne zove pa zato, tako to. A što pa snimamo već još 3 minute da od ove epizode. Na drugi način, sam novo pa sam da instalirao ovu igru sa svi likovi izbrisani koje sam uzimao, mislim koje sam to izbalo mi se, ali evo sad imam samo ova dva, imam ovog Dinu sam uzao, je 80, inače ja puno bolje igram, ali ne znam šta mi je, nešto neće, laga mi puno pa zato, pa izvinite zbog toga, pa probam da kupim novu karticu, memorijsku, dobro, evo je kutija. Probat ću da kupim novu memorijsku karticu pa ću imati ovako stvar. Ako bude ovako, možda je ovo čak i od snima, ali ako bude od snima prva kap. Curu. Ako bude ovako previše snimano, posebno neću sa ovim programom sa drugom kamerom, namjestit ću je negdje i snimam. Izvinite ako loše malo igram, ali stvarno dosta laguje. Znači to možda pitate koga god želi. Jako puno laga, tako da nisam jak ako bude lagova. Ljudi što laga, ne može se igrati. Ma nema veze, bitno je da vi vidite da ćemo mi snimati još ovo. A za lagova ništa. Koliko je puta ovim youtuberima pravim lagovao nešto. Ko zna, možda ćemo ponovo snimati prvu epizodu, samo ovo bude kao da ćemo nešto, znate. Kao obavijest, da previše sam obavijesti objavio. Da vam je dosadno obavijesti da objavim. Tako da... Opa, evo sad je malo prestalo lagat, ali im ja prestati skroz, jer teško je. Ja vam sigurno mogu reći da je teško sad igrat meni. Ja nisam Hrvat, ali isto imam kao naglasak da sam Hrvat, nemam pojma što. Šta znam, tako mi znavike. Slušam neke ljude pa pričaju hrvatski pa zato naviknuo sam se. A moram li uvijek? A laga ljudi, dobro, mogu se bar malo izvući. Opa. Ubljena sam. Idemo još dva puta
odigramo i to će biti to. Ovo epizod. Ako budemo dobili kutiju, onda ćemo još jednu partiju igrati. Ali ovako dvije samo još. Sad ću stvarno pokušati da... Ali stvarno ovdje laguje i ne znam, sigurno je do snimanja, ali dobro. Da vidite da ti ovo još, da nije ovo, da nije kao samo epizoda 1, da više neće snimati. Snimat ćemo drugu epizodu Exploration Light. Zato što smo snimali one moje kuće, laguje ljudi. Znate one moje kuće što smo one moje kuće snimat ćemo još tako epizoda, ali sa ovim neće lagovati. Ova je jaka igrica. Ja sam deinstalirao zbog Mobizena, ali dobro. Mogu ja, nije puno velika igrica, može se da opet instalirati. Igrat ćemo još jednom za vas ljudi. To će biti to za ovu epizodu. Znači ja imam Samsung Galaxy Ace 3, znači Ace nije S3, ali isti je skoro kao S3, samo bolji, znaš, kao što ima Samsung Galaxy Neo, još jedna, Neo 3, tako isto bolji malo od ovog i tako, ali nije baš naročito bolji, već ono malo bolja, malo ono više memorije, tako, znate. Meni trenutno ima 4 GB memorijska kartica, to je premalo, sestra mi nije, ja sam njoj dao da mi kupi od 8 GB, nemam pojma zašto nije, ne, kaže to je previše za tebe, a nema veze. Kad umremo, igrat ćemo i Agario. Danas snimali smo s mojim drugom, onim Eminom Bučkom, što snima Boston Games CB. Snimali smo sa njim, mrtav sam, ali dobro, imam skateboard da me zaštiti. Snimali smo, ali nešto nije, facecam nije uključen bio, pa... I to ljudi, to bi bilo što se tiče ove epizode. Lajkujte klip ako vam se svidio, subscribeujte kanal. Naravno, recite svojim prijateljima da subscribe-uju, lajkujte ovaj klip i druge ako su vam se svidjeli. Ponovo govorim i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!